Šta ti je rekla? Ma jebi se, bre. A? Jebi se. Imaš malo mesta, sednem I ja. Evo ti. Ali to je mokro! Skloni se, molim te! A, mokro je tu! Skloni se, molim te, skloni. Misli ti idiot. Mokro je tu. Ja ne znam, majke mi, ko glasa za tebe, takvog idiota, kad druge ponižavaš ovako, majke mi. Jesam ja tebe nekad nešto ponižavala, vređala, omalovažavala? Pa kako će da mi pomogneš ako me vređaš, ponižavaš, omalovažavaš? Sedi na kurac! Ali nemamo ni kurac ko ljudi, bre! Dragi, smijem si, plaćam isto vreć.